pirotski privrednici sada imaju svoj dom, gde mogu da sve aktivnosti koje smo planirali kao komora izvršavaju. Mi smo veoma zadovoljni zbog toga, imali smo i upravni odbor i skupštinu koji su te sve naše odluke iz redovnog poslovanja usvojili. U ovom trenutku 184 članice ugovorne komore, išli su nam i najjači, a i oni koji su male srednje preduzeća i nadam se da ćemo u sledećem periodu u ovom prostoru koji nam omogućava bolji rad, da ispunimo sve obaveze koje ugovorna okružna privredna komora Pirot ima. Vi ste, koliko sam mogao da čujem na Skupštini, govorili o vašim aktivnostima u ovom periodu. Koje su najvažnije? Pa mi smo, kao što smo obeležili 2017. tako i u 2018. godini, potpisali više ugovora sa inostranim privrednim komorama o saradnji, što nam je dosta bilo važno. Mi smo svakako deo komorskog sistema Srbije, ali delujemo okružno, lokalno i radimo one poslove koji na neki način radi Komora Srbije, ali više okrenuti našim lokalnim kompanijama. Osim toga, imali smo organizaciju nekoliko konferencija, imali smo posete različitih privrednih društava, mi smo razgovarali, išli kod drugih i tako radili ono što sve treba Komora da radi. U sledećem periodu ćemo izvršiti formiranje udruženja po našem statutu i normalno raditi po svim onim planovim rada koje je upravni odbor i skupština usvojila. Da li su vaše aktivnosti dale očekivane rezultate? Pa ja se nadam da to mora da potvrde naše članice, s tim da mogu da kažem da nam je 40 kompanija prišlo od nove godine, tako da računam da kompanije osjećaju interes i ono što može da im pruži ugovor na komora Pirot. Po zakonu o komorskom sistemu Srbije, mi smo kolektivni član Komore Srbije i dopunjujemo rad ono što na lokalu i Komore Srbije i regionalnih kancelarija, regionalnih komora, tako da imamo dobar odnos i to je ono što u stvari će dati novi kvalitet ovde komorskom udruživanju na lokalu. S druge strane, istakao bih da svet nije počeo od nas. Mi smo upriličili jednu svojevrsnu izložbu starih fotografija Esnaflija. Esnafsko udruživanje je ovde počelo krajem 18. i početkom 19. veka. Tako da mi nastavljamo tradiciju svih onih esnafa čije smo slike upriličili na izložbi koju smo ovde uradili zajedno sa muzejom Porišnjeva Pirota.